O, pobesnjeli slon i divlji lav. Tiho. Brzo, konopce, požurite. Sada. Ej, drži ga. Polako, veliki, sve u redu. Vratit će se u kave za minut. O, ne. Pazite. Jesi li dobro? Povređen? Ne, ali sam mokar. Izgubili smo prevoz. Mogu li nešto učiniti? Da vas povezem možda? Vi sigurno ste mađioničar. Slučajno upravo to i jesam. Zovu me Enoch. Moje društvo i ja idemo u najveći grad u zemlji. Idemo u Vavilon. U Vavilon? Da, upravo tako. Večeras igramo za kralja Valtazara. Valtazara, cara Vavilonskog? Ne samo za njega, bit će to zabava za njega i njegovo društvo od 1000 ljudi. Zamisli, kralj Vavilona. Možda vas mogu baciti kao poslugu za slavu. Morat ćete dosta nositi, ali onda možete i dosta da jedete. Oho, to je posao za mene. Moramo se otarasiti ovoga. On je najgora zver koju sam ikada video. Mogu ga prodati u Vavilonu onima što ubijaju kriminalce. Šta rade? Kriminalce bacaju jednu jamu punu gladnih lavova. A šta se on tada događa? A onda lavovi više nisu gladni. A ne brini, kriminalaca više nema. Vavilon. Gledaj, viseći vrtovi Vavilona, jedno od 7 svjetskih čuda. Eno, vidi, Eno i Danila. Da, to je Danilo. On je Boži prorok. Veoma mudar čovjek. Vavilon ima sve. Upravo se setila da je Vavilon bio često meta napada. Čak su ga nekoliko puta uništili. O ne, nemoj mi reći da ulećemo u vreme rata. Upravo tako. Ovaj grad gubi svoj status. Evo vojnika i to nenaoružanih. U Vavilonu je neko veselje, stalo neko veselje. A ja moram da radim sam i nikome ništa ne pomaže. Eno tamo, ništa ne rade, baš ništa. Niko ništa ne radi. Nemojte, to su moji prijatelji, garantujem za njih. Dobro, ovo je posljednja usluga koju ti činim, ali ako me večeras osramotiš, sredit ću te. Ja ću tebe srediti upravo sada. O ne, evo ga kralj. Valtazar, kralj Vavilona. Mislim da je ovo skromno za moje goste i moje vino. Hoću zlato, hoću srebro, nešto otmeno, nešto što odgovara meni. Zlato, srebro, ali kasno je za večeras. Veličanstvo, zar nismo uzeli zlatno i srebro iz hrama u Jerusalimu? Ali to su sve te stvari. Divno, zaista divno. Ponesite ih odmah. Moramo upoznati cara. Upoznat ćeš ga večeras. O, zdravo, care. Veličanstvo, ja sam sluga. Otpušten si. Ne, oprošteno ti je. Samo pazi večeras. Maša je ostavila dobar prvi utisak.
Ovo mi se ne sviđa. Heno. Au, ono je divno. Ne pripadam tom narodu, ali znam da je sve to ukradeno iz njihovog hrama. Nemam izbora. Treba mi za Valtazorovu zabavu večeras. To je greh prema živom Bogu. To je greh veliki. A sada će nestati. Jesi nikad video tako nešto? Nikada. Moram nekako razgovarati sa carem. Tacne 100, 781, 604, 896. Ova dva idu kralju. Ovo im je posljednja prilika. Mi ćemo to. Ne, ne vi. O ne. Da je neki car. Nije nikav. Uzeo naše blago i stavio pred sebe na sto. Zaista, Vavilon bi mogao da zauzme nekoliko prosjaka. O, kralju, kralju Valtazaru. Hoću da izgovorim zdravicu, bogu zlata. Pazi. O, ne. Konačno prava zabava. Svi slave Boga zlata. Slava Bogu zlata i srebra. Slava srebru i zlatu. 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 Ruke. Vidite. Zlato. Ruka. Vidite, piše po zidu. To je trik. Bože, spasi nas. Šta piše? Šta je to? Šta piše? Mudraci, brzo! Brzo! Ne znamo! Mi ne znamo! Ti im reci, ti si međioničar! Dajem divnu robu, zlatni lanac, onome ko mi može reći šta ovdje piše. Biće vojvoda carstva. Slušaj šta kaže, hajde! Ne mogu. Ja samo izvodim trikove, ali taj rukopis je bio Boži prst. Neko koga je Bog odabrao može da nam ovo razjasni. Neko kao što je Danilo. Sine moj, šalji po Danila. Majko, Danila? Je Boži prorok, gospodaru.
Njegova mudrost je velika i nju je cenio bivši car, tvoj otac. O, da, Danilo. Mene, Tekel, Ufarsin. Ove reči je pisala Božja ruka. Valtazare, grešio si jer si slavio Boga zlata i srebra i ismejavao živog Boga. Znao sam. Čujte značenje ovih reči. Dani tvog kraljevstva su odbrani. Gotovo je. Bog objavljuje kraj tvoje vladavini. Ti i Vavilon ste pali u nemilost. Zadnja reč znači da će tvoje carstvo biti podeljeno Miđanima i Persijancima, a ti, Valtazare, bit ćeš proteran. Ne verujem ti ni jednu reč, ali daj mu odoru i lanac, vladaru otmenog carstva. Persijska vojska. Pogledaj, Danilo je bio u pravu. Persijska vojska. Ja ne bežim. Darije će me naći u mojim odejama, osim ako neko ne uđe prvi. Kralj je mrtav. To je istina, zaista. Onda predlažem Danilo da pošto ti treći vladar carstva, pođeš sa nama do Kapija. Car Darija će možda da nam podari život. Danilovo proročanstvo se ostvarilo. Valtazar je umro od zle ruke, a Darije je postao car. Novom caru se svidao Danilo. The new king found favor with Daniel, which served only to upset the other two governors. Help me return. Pomozi mi da vratim slavu ovom gradu. Hoćeš li, Danilo? S Božjom pomoći hoću, Darije. Tako ćemo učiniti svi, care Darije. Onda vam želim laku noć. Danilo se suviše slaže sa kraljem. Morat ćemo da ga uklonimo. Slažem se, Danilo mora nestati. Neko je tamo. Straža, za njima. Ovuda. Hajde, ovo sam jednom video u filmu. Eno ih. Ugrnula sam članak. Izvini, to se u filmima nikada ne dešava. Moramo se sakriti, brzo. Ovamo, brzo. Jao, ovo je najveći, najopasniji auto koji ste ikada videli. Vidi ovo mesto za njega. Već je prošlo 3 dana, vidiš. Ku, dobro je, prošlo me, ne boli me više. Danilo se moli. Hvala, Moki, ali kad se ja molim, ništa mi ne može zasmetati.
Maša hoće da izađe, misliš da je bezbedno? Naravno, niko nije video koga su jurili u mraku. Zašto ne učiniš nešto? Rekli smo ti, hoće da te ubiju. Hvala ti, Moki, ali mene Bog čuva. Umeđu vremenu sam potreban Dariju toliko da moram poći. Hey guys, come on! Hajdemo, ej, neki tip prati Danila, hajdemo! Žao mi, ali Danilo nije znao, on se moli tri puta na dan. Onda ćemo od molitve načiniti zločin. Šta? Navešću Darija da izda zakon da 30 dana niko ne sme da se moli, osim naravno caru Dariju. Ako se neko bude molio bilo kom drugom, bit će bačen u jamu sa lavovima. King Darius, whoever does, whoever prays, for example, will be thrown into the lion's den. Terrible, despicable traitors. There they are. Eno ih, straža, straža. Idem do Darija, ti ih uhvati. Ovuda, do visećih vrtova. Eno ih. Znači, niko ne sme da se moli nikome, samo meni za 30 dana. Da, a iz poštovanja prema vama, sve ćemo ostale pogubiti koji ne poslušaju, jer idu protiv tebe. Ne možemo to dozvoliti. Ako bude prekršio, bit će bačen u jamu sa lavovima. Opet je promašio. Kraljevski pečat, veličanstvo. Sada je to zakon. Tvoj zakon mi se ne sviđa. Ali dobro, hvala ti. I ja tebi zahvaljujem, veličanstvo. Zaboravi to. Dosta mi je za danas. Znam za zakon, ali uvek ću se moliti svom Bogu. Na to računaj, zato to čini krišom. Ali ne na prozoru gde mogu da te vide. Ponosim se svojim Bogom, zašto da se krijem? Da bi sačuvao život. Ne mrdaj, uhapšen si. Ne, Danilo. O, ne ti. Ali zakon je zakon. Ne brini za mene, Darije. Moj Bog će me čuvati, u to sam siguran. Vratit ću se u zoru. Bacite ga! Danilo! Biće brzi, nisu jeli nedeljama. O Bože, zaštiti svoga slugu da bi mogao da ti služi, da bi mogao da peva tvoje pesme. Hvala ti Bože što me štitiš i tvoj nebeski anđeo. Sklonite kamen. Danilo, Danilo. Ne miče se. On je... On se budi. Spavao je među lavovima. Danilo, ti si svetac. Straža, pohapsi onu dvojicu i dovedite ih da vidimo da li su i oni blagosloveni. Danilo, nijednu ogrebotinu nemaš. Dragi Danilo, tvoj Bog je pravi Bog jer te je spasao. Raširite vest o ovom i recite svima o Danilovom doživljaju. I Bog će blagosloviti tvoje carstvo. Hoću Danilo, obećavam ti.
Hvala Bogu na svemu. Nikad neću zaboraviti ovaj dan, ali sada moram da idem. I mi moramo da idemo također. U što su ovi lavi gladni. U pomoć, u pomoć. O, hvala vam. Umalo da me ujede. A ovaj je tako veliki. Car Darije naredi da se svi moraju klanjati i hvaliti Boga Danilovog, jer on je jedini živi Bog i njegovo je carstvo večno. On postavlja i uklanja careve i čini prava čuda. I on je spasao Danila. Save Daniel from the power of the light.